znate za moj YouTube kanal, možda ne, ali to nije ni važno. Moj YouTube kanal ima zadatak da ljudima predstavi priču o drugom Hristovom dolasku. Kada posmatram sve vas sa ovim motociklima, sa jaknama, ja nisam motociklista i ne znam to da vozim, ali jednu stvar znam, da ste svi tu zato što volite slobodu. To je ono što je za vas najvažnije, vetar u kosi, motor sa puno kubikaže i vožnje napred. I to je ono što sve vas oduševljava i zbog čega ste vi ovde danas na ovom skupu AMM, dakle sastanka bajkera u ovom prelepom mestu. Hristos je izgovorio jednu rečenicu i on kaže: ako vas sin oslobodi, zaista ćete biti slobodni. Ono što mi sada vidimo u svetu da se dešava, a to je da se gubi sloboda kod ljudi. Intenzivno u celom svetu plan je i namera da se ljudska sloboda, slobode ljudi oduzmu. Bilo da smo bajkeri, bilo da nismo bajkeri, ideja je da ne bude sloboda. Pa Hristos kaže: ako vas sin oslobodi, zaista ćete biti slobodni. Pa kuda ide ovaj svet? Šta se to dešava sa ovim svetom? Kakva je namera, kakva je svrha, kakva je budućnost onoga što dolazi? Ovaj svet ide ka tački bez povratka. Za sve te vaše motocikle je potrebno gorivo. A vidimo da žele da sklone gorivo, da sklone struju, da sklone gas, da podignu cene, da niko ne može da funkcioniše. Žele da naprave veliki reset. Taj veliki reset treba da se desi u narednim mesecima. I to će period koji je pred nama biti jedan od najtežih perioda sa kojima ćemo se suočiti. Ali Hristos kaže: u meni imate slobodu. Ja sam onaj koji sam vas oslobodio. I ono što sledi za svega ovoga krupnoga što se dešava, što slušate u medijima, jeste drugi slavni Hristov dolazak. Hristos dolazi. I malo pre sam mogao da čujem vaše motocikle kako grme. I to je fantastično. Kada biste ih svi upalili, to bi bila ogromna buka. Ali kada Hristos bude dolazio, buka vaših motocikala, buka svih motocikala koji postoje u svetu, neće biti ni blizu onoga kakav će biti slavan, bučan, moćan njegov dolazak. To je ono što je pred nama. To je ono što sledi. To je ono što se priprema za ovaj svet. Biblija govori intenzivno o tome. Svi proroci Staroga zaveta i proroci Novoga zaveta govore o tome. Istorijsko vreme u koje živimo je vreme koje nam govori o tome da se dan Hristovog dolaska približio. I jako je dobro što ste se danas okupili ovde. Jako je dobro što možete da se družite jedni sa drugima. Ono što nam se želi oduzeti, to je sloboda, druženje, jedinstvo, zajedništvo. A Hristos kaže: ako vas ja oslobodim, zaista ćete biti slobodni. Sloboda u Hristu znači da imamo dar večnog života. Znači da kada Hristos dođe, da budemo spremni. Znači da kada se njegov glas bude čuo u sili i slavi velikoj, kada bude došao sa mnoštvo svojih anđela, nikakvo zvučenje to ne može dočarati. Tada će ga ugledati svako oko i tada će proplakati sva plemena na zemlji. Da, zaista. I kao što kaže veliki apostol i učitelj Pavle, kaže: on je učinio da od jedne krvi sav rod čoveči živi po svemu licu zemljskome. I odredio je međe njihovog življenja da traže Gospoda, ne bi li ga barem našli i opipali. I ovo vreme u kojem mi živimo je šansa i prilika da pronađemo večnog Boga, da pronađemo spasenje i da se pripravimo za slavni Hristov dolazak. I zato je to vrlo važno vreme. Ovo su vrlo važni dani, jer vreme ističe, vreme curi, a Hristov dolazak se približio. Da li ćemo svi biti spremni, to nisam siguran. Veliki broj ljudi nije zainteresovan i nije ih briga. Ali svejedno, da li su ljudi zainteresovani ili ne, Hristos dolazi, bili mi spremni ili ne. I on je kazao: stražite i pazite, jer u koji čas ne mislite, doći će sin čoveči da plati svakome po delima njegovim. I Hristos je to učinio. Zašto će on to uraditi? Zato što je on umro na krstu Golgote. Zato što je prolio svoju krv za nas. Zato što nas je iskupio od večne smrti i od večne propasti. Zato što nam je obezbedio večni život. I to je ono što je najvažnije. Da sledimo njega,
da se držimo njegovog puta, njegove istine. Baš kao što morate motociklima da se držite puta, da ne biste sleteli. Hristos kaže, ja sam put i istina i život i niko neće doći ocu do kroz me. I onda on govori o autoputu. Kaže, postoji široki put kojim svi idu i postoji jedan uzani put kojega mali broj ljudi nalazi. Hristos dolazi i vodi nas na uzani put koji vodi u večni život. I moj poziv svima vama jeste da ako nemate Biblije, možete ih poručiti na mom YouTube kanalu. Da imate Bibliju, da upoznate Božju reč, da saznate istinu o Hristu, o njegovom dolasku, o njegovom carstvu. Vaš hobi, motocikl, vožnja, kaciga, to je super. Ali ne postoji ništa bolje, ništa veće, ništa važnije od susreta sa Hristom. To je najveća avantura koju možete imati u vašem životu. I kada u tu avanturu zakoračite kroz reč Božju, kroz istinu, onda će vam vožnja vašim motociklima predstavljati pravo zadovoljstvo, jer ćete imati čuvara sa vama, moćnog Boga, silnog Hrista i njegove anđele koji nas čuvaju na našim putevima. I neka vas blagoslovi Bog silni, stvoritelj, neka vas sačuva na vašim motociklima, neka sačuva vaše porodice, neka sačuva vašu decu, neka vam da zdravlje, neka bude vaša prednja i zadnja straža, jer je to vama iznad svega potrebno. Pozdravljam vas sve i živeli bajkeri, neka vas Bog čuva, lep pozdrav od mene.